Poštovani gledalci, dobro jutro. Gledate emisiju Uz jutarnju kafu. Moje ime je Mirela Živković, a moj prvi gost je kolega, novinar, Milan Jovanović. Milane, dobro jutro, dobrodošli i srećna vam Nova godina. Dobro jutro. Koliko će mi biti srećna, vidjet ću. Nažalost, novogodišnje praznike niste dočekali u svom domu. Hajde da ponovimo, verujem da naši gledalci znaju, ali hajde da ponovimo šta je uzrok tome što vi više nemate dom. O čemu je to što ste pisali, dakle, radili ste svoj posao, ali ste zbog svog posla izgubili dom. Šta se dogodilo? Pa, ja radim za lokalni portal Žig Info i bavim se istraživačkim novinarstvom. Pisali smo sve što se događa na teritoriji opštine Grocka o svim proneverama, pljačkama, zloupotrebama i to smo objavljivali nakon što pribavimo sve materijalne dokaze o pojedinim delima. Pisali smo o gasifikaciji, nameštenim tenderima, krađa železničkih pragova sa železnice i dosta toga ima. Tako da smo to sve objavljivali i evo do čega je došlo, spalili su mi kuću, postao sam beskućnik u svojih 70 godina. Zahvaljujući predsjedniku opštine Grocke Dragoljubu Simonoviću. Vi ste zapravo, hajde da ponovimo, i njega tako zapravo označili njega kao odgovornog za ono što se vama dogodilo. Da, to tvrdim i sada. To tvrdim i sada, jer ja sam jedan lični napad od njega doživeo kada je on bio generalni direktor železnice. Tada sam fotografisao železničke pragove koje je pokrao na železnici i vozilo sa kojim su ti pragovi doterani. Tada je pokušao da me ubije. U tome ga sprečila njegova supruga i sin. O tome postoje snimci koje su postavljeni oko njegove kuće, koji su to sve snimili i fleš je patrola skinula kad je došla na intervenciju i tada su me obavestili da postoji snimak koji je uredan, samo što nema tonski zapis. Nekim čudom taj fleš je nestao u policiji. Kako je to moguće? Pa, to bi trebali da pitamo policiju u Grockoj. Šta je bilo sa tim flešom? Zašto? Jeste li pitali? Jesam. Šta su vam rekli? Prvo su mi rekli tadašnji komandir policije Zoran Đorđević mi je rekao da ne postoji nikakav fleš i da gospodin Simonović nema kamere oko svoje kuće. Kad sam ga ja demantovao tako što sam mu pokazao fotografije na koje postoje stubovi i kamere i patrola koja je bila kod mene kući obavestila me da su taj fleš uzeli i da se nalazi u stanici milicije gradske. On mi je tada rekao da moram da tražim službenim putem da mi se dostavi. Ja sam zatražio, ali dole u policiju 29. novembra, barem ja znam da se tako ranije zvalo, u Koc, poslat je prazan fleš. Ali nije ni čudo što je poslato, jer nakon 15 dana komandir policije Zoran Đorđević postaje načelnik policije u Grockoj. Vi ste dakle nemoćni, ne možete da se obratite policiji. Pa očigledno da ne mogu. Ništa nisu preduzeli da me zaštite od njegovog napada, niti su obavestili tužioca o stvarnom stanju koje je bilo na terenu. Već su obavestili da je to bio samo neki verbalni delikt. Šta je to što ste pisali? Šta je to što ste otkrili? Pa otkrili smo da recimo 29 miliona i 360 hiljada evra Srbija Gas je u 33 mesečne rate
uplatila firmi Milenium da gasifikaciju teritorije opštine Grocka. Gasifikacija je trebala da bude završena 2014. godine. Do današnjeg dana nije završena. Milenium nije radio gasifikaciju, ali nekim čudom Dragoljub Simonović preko noći otvara građevinsku firmu DM i sklapa ugovor sa Milenium, sa firmom Milenium kao podizvođač radova da njegova firma radi gasifikaciju. Mi smo to otkrili, napisali smo. On menja naziv firme odmah u mobil gradnju. Tako da mobil gradnja radi gasifikaciju, a isto je u stvari njegov firma, samo što menja, ista firma, samo što menja naziv. I tu firmu mobil gradnja tada je vodio nekakav gospodin Trajković, sa kojim je Simonović radio na železnici kao generalni direktor železnice. Onda kad smo to sve otkrili, on menja ime, naziv firme u firmu Graditelj. Ta firma Graditelj je nastavila da radi isto tu gasifikaciju, tako što bez plana, bez projekta, jedan mali deo su uradili nešto. One cevi od gasifikacije su postavljene negde na 20 cm dubine, jako. Zakon nalaže da ta cev mora da je 180 cm duboka, zaštićena, obeležena u zemlji. To se ne radi tako, to se radi po njihovom nahođenju, kako oni hoće. Bitno je da što veću kilometražu urade. Gasifikacija se radi po njivama, po vikend naseljima, da nema kuća, samo gde mogu bageri brže da prođu, a stambena naselja kad dođe na red. Da li ste, vi ste tekstove objavljivali na portalu, da, je li tako? Da, na portalu Žig.info, Insider je i on objavljivao i oni su sarađivali jedno vreme sa nama, istraživali su u vezi gasifikacije. I Srbija gasa nisu uspeli da izvuku neke informacije, jer to se krije. Sada ne može niko da me ubedi da 29 miliona i 360.000 evra gospodin Simonović može sam da ih uzme. Tu je još neko umešan, ali to ja verujem da će to nadležne institucije, nadležni organi da reše. Pošto vidim da sada se radi na tome posle toliko godina. Iako sam ja o tome podneo dve krivične prijave drugom opštinskom tužilaštu, do sada nije ništa preduzeto, ali sam dobio obaveštenje od ministarke pravde da je predmet sa drugog opštinskog javnog tužilaštva prebačeno na više. Pa ćemo vidjeti šta će biti. Bićemo svedoci zajedno. Da, možete da nam navedete da li ste otkrili možda još neke nepravilnosti u funkcionisanju opštine Grocka? Pa eto, tako što recimo sve radove, sve tendere dobija firma Graditelj. Ne može nijedna firma da dobije, da izvodi radove, sve firme Graditelj. Onda firma Žik Zgradnja. To je brat od tetke Dragoljuba Simonovića, on dobija radove kao što su rekonstrukcija pijace u Kaluđerici, renoviranje škola po selima na teritoriji opštine Grocke i firma Milenium. E, sada su uključila i neka firma iz Ripnja, mislim Šumadija Put, tako da se zove. Koja firma Graditelj sa tom firmom zajedno nastupaju na tenderu. I gledam, Srbija Put i Srbija Put je na tenderu učestvovala ponuda za rekonstrukciju puteva na teritoriji opštine Grocke i izgradnju atarskih puteva. Jako je ponuda Srbija Puta bila manja, Povoljnija od firme Graditelj. Posao je dobila firma Graditelj.
jako za milion i ne znam koliko po našem, ono, što smo vidjeli, što se događa. A ovaj postoji tenderska dokumentacija, svako može da vidi. Moram da vas pitam, da se vratimo na večer kada vam je zapaljena kuća, odnosno dom. Hajde, ispričajte nam kako ste to doživjeli, odnosno kako ste preživjeli. Pa da vam kažem, da vam kažem, kad smo objavljivali to, kad smo radili, pre toga, mi smo imali još jedan naručen napad. Naručen na mene lično i na gospodina Željka Matočevića. Tako što je angažovana su lica koja treba da učestvuju u našoj likvidaciji i mi smo do tog saznanja došli tako što jedno lice koje je trebalo da bude u toj grupi mene lično poznaje. I došlo je kod mene kući i obavestilo me. Kaže, gospodine Jovanoviću, ja vas lično poznajem, mene ne pada na pamet da ja u tome učestvujem. Dragoljub Simonović je angažao to i tu osobu, sad ne bi saopštavao imena radi istrage. I ta osoba treba da dođe da vas likvidira, vas i Željka Matorčevića, ja u tome ne želim da učestvujem. Evo ti ime i prezime te osobe koje te treba da dođe, evo ti fotografija. I ja sam pozvao Željka, odmah smo otišli u policiju i podali smo prijavu. To smo sve dostavili policiji, fotografiju, lica, sve. Do današnjeg dana ništa nije preduzeto. To lice ne znam da li je uopšte privođeno, da li je neko odgovarao, da li je neko pozivao Dragoljuba Simonovića, u što čisto sumnjam. Što sumnja, ja sam par puta interesovao se u policiji, policija me obaveštava da su oni to prosledili drugom opštinskom javnom tužilaštvu. Ja odem u drugo opštinsko javno tužilaštvo i stvarno stigla je ta prijava iz policije, ali prijava se nalazi kod nekakvih, u drugom opštinskom tužilaštvu kod nekakvih pripravnika u sobi 428. To je naša prijava. Mi smo se iznenadili, ja znam da naručeno ubistvo za takva dela i takve prijeve idu više opštinsko javno tužilaštvo, da njima tu nije mjesto. Jasno. Izgorela vam je kuća, sve što ste godinama sticali i gradili? Sve je izgorelo, nije ostalo ništa, na meni je ostala samo pidžama. Niste spavali? Ja sam spavao sam baš dobri čvrsti sno, popio sam lekove i oko 3 sata ujutru osjetio sam gušenje i supruga me budila, Milane, ustaj brzo, zapalili su nam kuću. Ja sam progledao i onako kroz onaj dim i kroz san supruga uspela u stvari da mi zvuče napolje na vazduh. Jedva sam došao do daha, vidim kuća, garaža već u plamenu. Odvezli su me u hitnu pomoć gdje su mi ukazali lekarsku pomoć. Pa sam se vratio, kuća je bila sva izgorela. I tu mi je živo čudo. Kad je kuća zapaljena, komšije su odmah istog momenta pozvale vatrogasce. Vatrogasci nisu došli iz Grocke uopšte. Zaista? Ne. Vatrogasci su došli, jedna kola vatrogasci su došli iz Beograda, a jedna kola iz Rakovice. Jeste možda saznali zašto nije došlo nijedno? To bi trebali da pitamo zajedno ministra Stefanovića. Zašto vatrogasci iz Grocke nisu došli da gase kuću, nego su došli iz Beograda i iz Rakovice. Jasno. I to su došli kada je kuća skroz sagorela. Nisu imali šta da gase. Vi ste sada u iznajmljenom stanu. Ja sam sad kao beskućnik u iznajmljenom stanu. Vi ste beskućnik sada, prikuplja se humanitarna pomoć za vas. Svi gledalci mogu, ukoliko žele, mogu da vam pomognu i da uplate onoliko koliko su mogućnosti. Račun primaoca možete vidjeti na našem ekranu dok vodimo ovaj razgovor. Ono što svakako moramo da pomenemo jeste da se Veljko Lalić odrekao svoje nagrade, ne bi li vam pomogao. Eto, ima kolegijalnosti među novinarima. Možda nije u onoj meri koju ste možda
koji bismo možda svi voljeli? Da li smo kolegijalni? Da li ima solidarnosti? Pa da nije vas, kolega, ja ne znam šta bi bilo sutra. Vi mi dajete veliku nadu. Kolega je Lalić odrekao svoje nagrade i lično mi je uručio, puno mu hvala. Fondacija Slavko Ćuruvije, i oni skupljaju novac da mi se renovira kuća, da bi mogao da imam svoj krov nad glavom. Hvala vama, hvala i vama puno što me pozivate u ovakve emisije da građani saznaju istinu. I hvala svim građanima koji uplaćuju taj novac u te fondove i na te račune da bi mi pomogli. To mi uliva nadu da kad se bude malo stabilizovo, da još žešće počnem da pričam o tim savestnim i poštenim političarima. Ali moram da vas pitam, kakva je medijska slika u Srbiji, s obzirom na to da evo imamo zaista dosta medija u Srbiji postoji, dosta televizija, dosta novina, ali evo možemo ih na prstima jedne ruke nabrojati one koji su vama pomogli i koji su stali uz vas. Zašto je to tako? To mora da razgraničite. Dobro. Postoje mediji koji pišu savjesno i pošteno, a imate mediji koji su bilten jedne Tabloidi. Stranke. Jedne stranke. Mm-hmm, bilten, dobro. Da, bilten jedne stranke. Dobro. Znate, i da li su to mediji uopšte, da li to možemo nazvati te osobe novinarima, to sad javnost će suditi o tome. Znate. Ali kako građani, moram da vas pitam, kakva je reakcija građana sa onima sa kojima ste pričali, sa obzirom na to da stiče se utisak da je našim ljudima ipak važnije da pročitaju nešto što je zabavno ili da vide nešto što je zabavno na televiziji i da se pozabave ko je šta nosio, obukao, uradio, a ne da saznaju istinu. Pa znate šta je, danas su interesantnije starlete, a zbog čega je to tako? Pevaljke, nego fakultetske obrazovne osobe. Danas su je vrednija kupljena diploma nego diploma stečena školovanjem i radom. Danas su u ovoj zemlji svi nekakvi industrijski menadžeri, koje je to zanimanje, ja nisam još mogao to da otkrijem. Danas naša omladina kupuje karte samo u jednom pravcu, napuštaju u zemlju. A sada ćemo ubrzo, u 21. veku, kada odemo u ambulantu ili u neku zdravstvenu ustanovu, tu će nas čekati vračare, gatare, travari, jer više nemamo, sve manje imamo lekara, sve manje imamo medicinskih sestara, zdravstvenih radnika, svi napuštaju ovu zemlju, a to se niko ne pita u vladi i u državi, zašto je to tako? Zašto je to tako? Evo, sada ćemo uključiti i gledaoca jednog, pa ćemo imati i reakciju građana da vidimo šta mislite o našem gostu i o tome što se njemu dogodilo. Dobar dan, izvolite, ko nam se javlja? Gorica se Karabur me ovde. Izvolite. Prvo bih da pozdravim vas. Hvala. Man sam navikla na Tamaru, a ste mi vi isto vrlo slatki, hvala vam, pristojni i lepo vodite tvoj program. Hvala vam. A gospodinu koji me natjerao suze na oči, od momenta kako sam to čula, prvo, ako se ne plaši mrtvih, moj pokojni otac po suncu on odio iz zelenoj travi, što bi rekli ljudi, podsjeća me original na mog oca, sam se moj otac imao gustu, jaku kosu. Inače, karakter, način ponašanja i tako dalje. Gospodine, ja vas najlepše molim, ja vas potpuno, što bi rekao, Radašin u svojoj seriji Selo gori, a baba se češlja, ja vas razumem 100 gradi, ali Bog silu ne voli, sila Boga ne moli.
I vaše je naravno na srčan čin da ovaj to prihvatite kao činjenicu stanje što ste i uradili. Ali vas molim, postoje zaista dobri ljudi i to je tačno, koji će vam pomoći. Ja ne mogu, ali imam ko može. To je dovoljno. Yes. Nemojte uopšte, oduševili ste me kad ste se prvi put pojavili u razotkrivanju i kad ste rekli da ste došli, ništa to nije strašno. To svako može, ne daj Bože, da se desi. Da ste došli obučeni, znači, pomogao vam je neko da vam da, pošto ste bili u pidžami. Mnogo vam hvala na najavljanju i na rečima podrške, Gorice. Javljajte nam se opet i želim da kažem gledalcima da se javljaju i da postave pitanje ukoliko žele. Milane, pretpostavljam da vam uvek znači svaka reč podrške. Kako da ne, hvala gospođi koja se javila. Njene reče dosta mi znači da u ovoj zemlji ima dobrih ljudi. Znam da svi nisu u mogućnosti da mogu da mi pomognu, ali i ova mi podrška dosta znači. Hvala gospođi puno. Evo, ja ću iskoristiti priliku i zaista da apelujem da svako ko može da pomogne. Dakle, primalac je Fondacija Slavko Ćuruvija, svrha plaćanja, podrška Milanu Jovanoviću. Svakako sve podatke možete pronaći i na internetu i na našem malom ekranu možete zapisati broj tekućeg računa i uplatiti zaista onoliko koliko možete. S obzirom na to da sada nemate krov nad glavom, izgubili ste sve, nije to samo materijalna vrednost. Izgubili ste uspomene koje ste gradili sa... Pretpostavljam da je sve izgorelo. Sve je izgorelo. Imao sam tu, dok sam radio, imao sam tu neke zlatne plakete, nagrade za rezultate u radu, odlikovanja. Sve je to nestalo. Od moje supruge, isto i ona imala dosta tih priznanja. Sve je to nestalo. Dokumentacija nestala, ali ostalo je nešto dokumentacije o tome što sam radio. Bog je sačuvao, ali sam sada tu dokumentaciju sklonio na sigurno mesto, tako da ne mora više da me podsećuju u ovom stanu gde stanujem, jer je dokumentacija sklonjena. Dakle, oni su, zapravo neko je pokušao da uđe nasilno, da ne kažem provali, u vaš stan u koji ste iznajmili naknadno na Banovom brdu. Da, da. Provalili su vrata od terase, preko terase su, i ušli su, ušli su u kuhinu, da. Preko vrata na terasi. I ste li videli možda? To je bilo isto opasno? Da, video sam siluetu čoveka koji je, prvo sam čuo pucanje vrata, ja sam mislio da moja supruga nije ustala iz kreveta i ušla u kuhinju da nešto uzme iz kuhinje, pa nije htjela da pali svetlo, da me ne bi probudila. Kad me supruga pozvala, ona je mislila pa da sam ja. I kad me ona pozvala šta to lupaš, ja sam bacio pogled i vidim čovek lomi druga vrata, pošto su to vrata dupla, raširio ruke i sklanja zavese i ulazi u kuhinju. Dakle, ja sam nešto doviknuo supruzi, on me čuo, ja sad ne bi baš od reči do reči, on je čuo, vratio se nazad i čuo sam skok i lomljavu preko terase, tako da ne mogu da tvrdim da li je bila samo jedna osoba ili više njih. Došla je policija vrlo brzo, nije prošlo 3 minuta, policija bila tu, opkolila je taj ceo kraj, nisu nikoga nažalost našli. I sada imam tako da znaju da ne mora da se muči da dolaze, jer imam zaštitu policije koja dežura 24 sata ispred stana. Da li se sada osjećate sigurnije? Pa ja se osjećam sigurnije sada, nego imam sada velikih problema sa suprugom gdje je doživjela velike traume. Stres, jeste. I samo što je uhvati san, ona sanja kako neko baca na nju baklje, kako neko puca u nju i u snu počinje da histeriše, da plače. Ja onda ustajem, budim je da se nešto ne bi desilo iz tog sna, ne probudim. I tako došlo, eto, od 12. to se tako dešava. Terem je, dide zatraži lekarsku pomoć.
gledam da je ubedim. Ona, mislim da će me poslušati, ali morat će na kraju dode. Šta kaže ona vama, onako među nama, ali kaže šta je tebi ovo trebalo? Šta je tebi ovo trebalo? Nisi trebalo. Da nismo morali, nismo mogli mirno da provedemo starost. A, zar ne možeš više da zaboraviš što si nekada radio? Ne mogu da zaboravim, rekao Jelo, kad vidim šta rade lopovi, šta se događa, šta se radi. Ovo je pljačka građana, uništavanje zemlje Srbije, gospodice. Ja ne znam šta ti mladi više čekaju. Šta čekaju? Zašto sebi dozvoljavaju da kupljene diplome budu vrednije od stečeni diploma na regularan način? Ja ne znam zašto to dozvoljavaju. Čemu se oni sutra nadaju? Da moramo mi, stari ljudi, da gledamo kako naša omladina, kako moji unuci i unuke napuštaju ovu zemlju. Pa ko će ostati u ovoj zemlji Srbije? Ostaće starci. Kako vi mladi svi odete? Ko će ostati? Šta će nam takva zemlja? Ako su došli divlji i istrali pitome, mislite da je vreme da se pitome i probude? Ali ja, kako ih probuditi? Šta ste, učestvovali ste na protestu, odnosno govorili ste? Ja šta ste na protestu govorili? Pazite, ja sam na protestu rekao, nisam znao, pa ja nisam stranački opredeljen, ne pripadam jednoj stranci, niti ću to ikada biti. Dobio sam poziv da to, taj protest organizuje omladina sa fakulteta i rado sam se odazvao da toj omladini koliko mogu toliko otvorim oči, da ta omladina se probudi, da ta omladina sama preduzme stvar u svoje ruke, da se bori za svoje bolje sutra. I rekao sam i da ne kupuju karte u jednom pravcu, nego da ostanu u svojoj zemlji, da se bore za svoje bolje sutra. Javljaju mi da imamo još nekoga na vezi. Dobar dan ili dobro jutro. Izvolite, ko nam se javlja? Dobro jutro, dobar poštovanje našoj narodnoj televiziji. I vama, dobro ste rekli da su divlji oterali pitome i da podršku veliku dajemo ovom čovjeku. On je jedan od milion. Borac za ovu državu, porodicu, pravdu. On je žrtva da prenese njegovoj ženi da ima nas sigurno koji bi život dali isto kao i on. Izgubio je sve za ovu državu, za pravdu koju on na teretu i svojim nejakim plećima zbog godina govorim. I htela sam da mu dam veliku podršku kao majka porodice i ove države. Zlotvori vladaju ovom državom i antihristi, i ja ne znam da li ima i 10% da vas podrže, ali nemojte pokloniti, molim vas. Ima ko će vas da sačuva, ima ko vas voli i ko vas brani. Puno hvala. Hvala i vama što ste se javili i hvala vam na ovim rečima podrške. Svakako pretpostavljam da vam zaista znači svaki put kada čujemo da... Hvala gospođi, to mi daje još veću nadu bolje sutra, jer očigledno je da nisam jedini koji tako razmišlja, a pisat ću i radit ću koliko god budem mogao, dok god budem bio živ, ja stati neću. Pa sada nek se odluče šta će sa mnom, da li će da završe ono što su počeli, ali ja ću pisati dalje, radit ću dalje. Dakle, ne plašite se za svoj život, nesebično ćete podeliti sve ono, sve one informacije, odnosno da vi već nesebično i delite, zato da ste ih i objavljivali na portalu. Da, svi medijima, svakom kome treba, svima ću podeliti, toga materijala ima nekoliko kilograma, samo sada što je sklonjeno na sigurno mesto, tako da više nemaju potrebe da dolaze da obijaju, da ga traže, neće ga naći, skenirano je, otišlo je na nekoliko mesta, tako da će...
Ali trebalo je da se uplašite, barem, eto, verovatno je i ovi napadi koji su prethodili paljenju kuće su trebali da vas zaustave i da se uplašite. Međutim, niste. Da li je upravo to poruka svim ljudima koji žele bolje u ovoj zemlji da se ne plaše? Što god se više plašite, sve je gore. A da li mislite da se ljudi danas plaše? Da, ljudi su strašno zaplašeni. Strašno su zaplašeni. Ja gledam u razgovoru sa njima i kaže, pa Milane, ako se tebi to dogodilo, tebi kao bivšem policajcu, pa šta će biti s nama? A šta mislite, šta može da bude? I ušao je strah u građane, strah je ušao u građane. Ali ja im poručujem da svi treba da dignu glas i da se bore za svoje bolje sutra. Milan Jovanović ovo neće moći sam da iznese na plećima ako i ostali građani ne budu reagovali kao što sam reagovao ja. Evo, još neko želi da vas pozdravi. Dobar dan, izvolite, ko nam se javlja? Ja bih želela da pitam vaše gosti. Izvolite. Ja mogu? Izvolite. Jel imate dece? Da li imate dece? Da, imam. Imam. Koliko su odrasli? Molim? Koliko su deca, odrasla deca? Da, da. Jel vi mislite dobro vaše deci? Imam i unuke. Znate. Jel su vaša deca bila na ratištu? Ne, nisu. Nisu? Nisu. E pa, moji gospodine. Ne da vam Bog da vam je dete bilo na ratištu. A zbog čega to kažete? Da ste svako jutro morali da palite televizor da vidite dalje tamo bombardovani deo. Skratite se i ne nastavljajte priču u nastavcima. Ali... Vaša priča je čisto politička priča koju vi pričate u nastavcima. Šta će biti sledeće? Ovo je već više smešno šta radite. A gospođo, samo nam recite, kakve to veze ima sa slučajem paljenja kuće gospodina Jovanovića? Kako to da je dokumentacija spašena? Kako to da ste vodili računa gde je dokumentacija? Govorite mi kako ste sačuvali dokumentaciju. Gospođo, dokumentaciju nisam sačuvao. Znači, ne pripremljena. Evo, dozvolite da vam odgovori. Dozvolite, gospođo, rado ću vam odgovoriti. Sva dokumentacija mi je stajala u američkom plakaru. I kad je plakar buknuo u plamenu, ta dokumentacija je pala dol na pod i preko te dokumentacije popadala sva garderoba iz plakara. Velika količina dokumentacije je izgorela, nije sve sačuvano. Ali je dosta ostalo, dosta ostalo. Nagoreli su krajevi od papira u krug, ali dosta ostalo i može dosta da se pročita iz te dokumentacije koju sam radio. Znate... Na ratištu moja deca nisu bila, ali sam zato bio ja, gospođo. Ja sam prošao sve i nemojte mi pričati, molim vas, o ratištu. Ja sam iskusio ratište, znam šta znači ratište, tako da znate, ja ratujem ne samo godinu ili dve. Ja ratujem 30 i nešto godina. Ja sam bivši radnik ministarstva unutrašnjih poslova. Znate, i ceo život moj je ratovanje i borba protiv kriminala, lopova, a sada sam ratovao i protiv okupatora i dalje. Da ne pričamo dalje. Svakako se zahvaljujemo. I hvala vam što ste pozvali, gospođu. Jeste, hvala vam što ste se javili i što ste postavili ovo pitanje. Evo, sad ste rekli da ste ratnik i da se borite protiv nepravde i neistine. Da. Da li mislite da ste usamljeni? Nisam. Vidim da ste i vi ta osoba. Pazite, nije sve jedno je kako ratujete, ali bitno je da se suprotstavljamo nečim što je nešto što je zlo. Vi niste svesni da vi vodite jedan rat protiv nepravde sa ovakvim emisijama. I to je doprinos isto. I svako od nas neka da doprinos takav, bit će nam bolje. Da li ćete doći na... Da li mislite zapravo da će protesti pomoći da nam bude bolje? Znate što je? Ja nisam član, ponovo vam podlačim, ja nisam član jedne stranke. Politika me ne zanima.
Ja verujem da u ovoj Srpskoj naprednoj stranci, da tu nisu sve lopovi, tu ima dosta časnih i poštenih ljudi koji su sa nekim svojim ubeđenjem ušli u tu stranku. Ali u tu stranku ušlo je dosta loših ljudi, ušlo je dosta kriminalaca, ušlo je dosta profitera. I gospodin Vučić mora da očisti tu svoju stranku, ako hoće da ta stranka postoji i da ta stranka nešto vredi. Meni nije jasno. Ja se obraćam gospodinu Vučiću pre 2 godine, 12. januara. Ja mu se obraćam i pišem mu sve što se događa na teritoriji opštine Grocke. I šaljem mu svu dokumentaciju o krađama, o proneverama. To je bilo 12. januara pre 2 godine. Iste godine, 24. januara, dolaze ekipa iz Grocke i seku mi vodu, priključak vode na stambenom objektu. Iako nikakvih dugovanja nemam. 25. januara dolazu i seku mi kanalicu cev od stambenog objekta. Kada sam upitao šefa komunalne inspekcije, tadašnjeg šefa komunalne inspekcije, Vladimira Teofilovića, zašto to radi, naredio predsjednik opštine Dragoljub Simonović. Znači, to je bilo nakon mojeg obraćanja gospodinu Vučiću. Nakon toga, ponovo se obraćam gospodinu Vučiću kao premijeru, tada je bio premijer. On ništa ne preduzima da me zaštiti, niti poziva člana tog svoje, člana Simonovića, on je član njegove stranke. Možda ste trebali da idete rano ujutru u vladu, znate da je imao ona primanja? Nema ta primanja, on zaboravio. Ta primanja je samo gospodin Vučić održao 1 ili 2 primanja, to je bilo predizborno obećanje i od tih primanja nema ništa. Ja sam tražio prijem kod njega, niko nije hteo da me primi uopšte. Treći put sam mu se obraćao kad je postao predsjednik ove zemlje. Dobro. Ništa ne preduzima. Slao sam dopis, da me barem u pismenoj formi obavesti šta je preduzeo. O ovome što sam pisao, ništa me niko nije obavestio. Jedino što me obavestila me ministarka pravde Kuburovićka, da su svi moji predmeti i krivične prijave sa drugog osnovnog suda prebačeni na viši sud. Obavestio me ministar za lokalnu samoupravu da nije kompetentan, za to nije nadležan, jer teritorija opštine Grocke pripada gradu Beogradu. Obavestilo me više javno tužilaštvo da su dobili papire nakon toliko vremena, da je prebačeno sve kod njih. I opštinski javni pravobranilac me obavestio da nije kompetentan, nije nadležan za to. Zapamtite gde ste stali, imamo još jednog gledaoca koji želi da vam postavi pitanje. Prepostavljam. Dobar dan, izvolite, ko nam se javlja? Dobar dan, ja vas pozdravljam, vas i gospodina Milana. Čestitam u novu godinu i vama i njemu i želim mu mnogo uspeha. I da ne obraća pažnju na osobe, ove perjanice koje se javljaju saba ili jutros, koje znamo odmah čim je progovorila, na kojoj je strani. Vaša borba za pravdu i istinu se pridružuje i nama, mnogim građanima u ovom gradu, i mi bismo isto to učinili, verujte mi, ja sam jedna koja bih svoj život položila samo kad bih znala da istina i pravda bude zaživi u ovoj zemlji, u ovom gradu i našoj deci da bude. Mi smo slična generacija otprilike, tako da smo zgaženi, pregaženi, poniženi. Za nas, o nama niko više i ne brine. Mi smo višak gde god da odemo, PIO fondu, u sudu, bilo gde. Milane, izdržite, a mi ćemo da izlazimo na ulicu i dalje. Mi nismo ničije, nikakvi vlasnici, nikakvih partija. Mi se borimo za svoje dostojanstvo i za pravdu. Želim vam i dalje da budete uporni, izdržite u svemu. Mnogo vam hvala. Mislim da je car go.
Mnogo vam hvala što ste se javili i hvala vam na rečima podrške i pozdravim. Milane, čuli ste, gospođa se ne osjeća kao građana i nove zemlje. Ste li i vi imali povremeno utisak takav obraćajući se predsjedniku Srbije? Kao da vas ignoriše, kao da ne postojite. Da li ste građani drugog reda? Ne, pa upravo tako. Kao da smo građani drugog reda. Ja kažem, još jednom podvlačim, da nisam član ni jedne stranke. Politika me ne zanima. Ali i ova gospođa isto, hvala je na podršci, gospođo, koliko imam informacije, 41. godine, kada su Nemci ušli i okupirali tadašnju Jugoslaviju, ušli su u Narodnu banku, ali penzioni fond nisu dirali. Penzioneri su tada u Beogradu primali redovno penzije. A ovo šta se danas dogodilo sa penzijama, to bi morao predsjednik da nam objasni, vlada ove zemlje. A šta se dogodilo sa onim ljudima koji su vama podmetnuli požar? Nijednu od te tri osobe ne poznajem uopšte. Nikad ih nisam upoznao, ali sada sam saznao ko su te tri osobe. Ova osoba koja je bacila te koktele na moju kuću, saznao sam ko je. Jedna osoba problematična, znao sam oca njegovog, njegov je otac svojevremeno, to je Marinković, njegov otac je svojevremeno držao pečenjaru, neku Vrčinu, i da je u saobraćaju nezgodi nastradao na Ibarskom magistrali. S njegovim ocem sam bio u dobrim odnosima. To ovaj koji ih isplatio, isto s njegovim ocem sam bio u dobrim odnosima. Njega isto, sina mu nisam znao, nisam ga lično nikad upoznao, ni jednoga. Ova neka, nazovimo je dama, znam da peva po klubovima, nastupa, nikad je nisam upoznao, nikakvih kontakata nisam imao. Slučaj protiv njih je procesuiran, je li tako? Odnosno, oni su osuđeni, je li tako? Ne, ne. Samo ova dama... Ona je dobila. Ova je dama žestoko kažnjena sa 50.000 dinara. I 6 mjeseci kućnog pritvora. I 6 mjeseci kućnog pritvora, žestoko je to. Kažnjena, to je strašno nju povodilo. Malo sarkazma. Naravno. Ova dvojica su još uvijek u pritvoru. Oni, da budem iskren, oni mi uopšte kao osobe, ima će se baviti zakonodavstvo i tužilaštvo. Mene zanima nalogodavac. Ko je njima rekao da to urade? Jer oni nikakvog razloga nisu imali na mene to urade, jer ih nikad u životu nisam upoznao, niti sam ikada o njima nešto pisao i radio. Tako da oni su dobili od nekoga naređenje da to urade što su uradili. Mene zanima samo nalogodavac i niko više. Niko više. Da li mislite da će istina na kraju izaći na videlo, što se kaže? Znate šta je? Naša je policija vrlo sposobna. Možemo pričamo mi što hoćeš. Ja sam te momke upoznao. To su vrlo sposobni ljudi. I ne postoji predmet koji oni ne mogu da reše. I sam vidio kako rade. Samo ako ih neko ne zaustavi u istrazi. To znači ako ministar Stefanović okrene telefon i daj ostavi to, bavite se drugim poslovima, nemojte to više da radite, neće biti otkriveno. Ali ja mislim da gospodin Stefanović to neće uraditi. Jeste da napravi jednu ogromnu grešku. Ali ja verujem da i on nije bio upoznat. Ajde nas... Ja hoću da verujem da nije bio ni on upoznat sa tim. Jer je pozvan u opštinu Grocku kod Dragoljuba Simonovića, kome ja uporno pišem prijave šta radi i sa čim se bavi. I on poziva gospodina Stefanovića i uručuje mu povelju kao zaslužni građanin Grocke. A ja nisam mogao da se suzdržim, pa sam odmah prokomentarisao
I ministru sam poveljicu dao, neka sada neko kaže da sam krao. Šta drugo da prokomentariš? Napravit ćemo pauzu ovde, s obzirom na to da opet imamo gledalca na vezi. Dobar dan, izvolite, ko nam se javlja? Dobar dan, Zoran. Izvolite. Pozdravljam voditeljku i gospodina Milana. Hvala najlepše. I moja puna podrška svom angažmanu dosadašnje i gospodinu Milanu i njegove supruzi. I molim, ako možete, da istrajete i dalje. U vaše ime, ese i unuka i svih nas koji razmišljamo na isti način. A gledateljki koja se s onim provokativnim pitanjima javila, da li imate dece, da li su bila na ratištu, samo bih poručio njoj i sličnima jednu stvar. Kada bi se sa ludostima ili o ludostima polemisalo, još bi se osetile polaskane. Samo toliko hvala. Sretna nova godina i nastupajući Božić. Hvala vam takođe i hvala što ste se javili. Milane, evo zaista, kako da kažemo, mislim, lepo je što se ljudi javljaju. Hvala im na podršci, to mi daje veliku nadu za bolje sutra, jer očigledno da u ovoj zemlji ima dosta dobrih ljudi i da je većina u ovoj zemlji, da su to dobri ljudi, savjesni, pošteni. I ja verujem, kažem, ja tvrdim i sada, ja verujem da u Srpskoj naprednoj stranci ima časnih i poštenih ljudi, ali nisu smeli sebi da dozvole da u tu stranku uđu kriminalci, profiteri i da ta stranka mora da se očisti od tog šljama koja se filtrirala u tu stranku da bi ovim građanima bilo bolje. To mora da se uradi. Gospodin Vučić, a to ako ne uradi, neka mu je Bog od pomoći. Ja nemam protiv ništa, ni protiv jedne stranke, ali ovo što se događa na lokalnom nivou, i sad ja ne znam, ja se pitam, zašto Vučić štiti Dragoljuba Simonovića? Zašto ga štiti? Šta je u pitanju? Ili on očigledno da je pod nečijem zaštitom? Posle toliko prijava koje smo poslali, koje smo napisali, obavešteno odelenje za organizovani kriminal, obaveštena ministarka pravde, lokalna samouprava, sve institucije u ovoj zemlji obaveštene, a gospodin Simonović i dalje su na slobodi. Pa da je bilo ko od ovih naših građana tu uradio, on bi do sada 16 puta bio hapšen. Šta on čeka? I koliko je tim ljudima dosta? Pokradoše sve. Ja mogu da razumem da neko vadi med i prilikom tog rada lizne prs. Ali ovi zahvate lopatama. Pa dokle više? I kad im je dosta, neka kaže, nećemo više, sada nam je dosta. To nikako da čujemo od njih. Dokle misle da kradu, nije mi jasno. A da li je dosta ljudima? Da li ljudi primećuju? Pa to je vrlo prosto nevjerovatno, sve teže i teže žive. Ja razgovaram s tim ljudima, ja ih pitam, sada daj, molim vas, objasnite mi, zašto vi izlazite na izbore i uporno glasate, razumijem, za tu stranku, a loše žive... Ili ne izlaze na izbore. Ili ne izlaze, tu ste upravo, ili ne izlaze. Sad ovi koji ne izlaze, kaže, pa ne znamo za koga da glasamo. A ovi što izlaze, kažu, pa i mi bi volili da se tu izbori, kaže, svakih 15 dana. Pa što rekao da budu svakih 15 dana? Pa zamislite, kaže gospodine Ivanić, svakih 15 dana ja dobijem paket hrane, dobijem ulje, šećer, brašno, so, i kaže, da vidiš, kaže, fino, mogu da razvučem 15-ak dana. I ja bi volio, kaže, da su izbori svakih 15 dana, kaže, nama lepo. Ili gledam... Da li je to, ne znam, neka vrsta sebičnosti, kao eto, sad će on da preživi 15 dana, a šta je sa ostalim? Pa ne misli na mlađe. Šta je sa... On ne misli da je njegov unuče otišao preko. On njega ne zanima da će njegov unuče doći ili neće u zemlju, će se ikada vratiti. Ili komšija, ili prijatelj. Ili komšija, ili prijatelj, bravo, lepo ste rekli. Oni ne razmišljaju o tom. Ali vada će jedan puta da je dođe
Zašto? Zato što to upravo postavljam pitanje ne samo zbog starijih koji možda, mislim, uz dužno poštovanje zaista, ali svi znamo da dosta penzionera od, da kažem, eto, primate pakete i tako dalje i tako dalje. Svi o tome pričamo i to je javna tajna. Međutim, šta je sa ljudima koji su u mojih godina i koji mogu u ovoj zemlji da promene mnogo što šta, ali eto, oni sada su pod stresom, rade puno, ne gledaju televiziju jer su pod stresom, ne žele da budu upoznati, ne žele da glasaju, ne žele, ali i te kako znaju da nešto ne valja i da nešto nije dobro. Kako njih probuditi i koja je poruka za njih? Pa znate šta je, dosta imamo talentovane dece, a ja gledam, idu na fakultetu su, i on uopšte, njemu ne pada na pamet da ostane u ovoj zemlji, već bira zemlju kuće da ode. Sedi kući na laptopu i kompjuteru i gleda koji su uslovi, u kojoj zemlji, šta ga čeka, i jedva čeka da završi fakultet i da ode. Jer očigledno po našoj omladini ponestalo je energije nekako. Šta se događa? Ili se energija troši negde gde ne treba? Gde ne treba. Ostavimo se kompjutera i laptopova. Izađite na ulicu, birajte ljude, a ne partije i bit će vam puno bolje. Hoćete vi biti u subotu 18 na protestu? Ne. Neću da budem. Zavisi da li je omladina, da će biti omladina ili partija. Ako je omladina, omladinu podržavam. Ali ako vidi partijsko obeležje, ne. Jer ja... Ako vidim partijska obeležija, odmah će biti da nisam više to ta osoba koja sme javno da piše i odmah ću biti partijski opredeljen. Ja partijski nisam opredeljen, politika me ne zanima. Zanima me samo istina. Istina da tim lopovima koji su ušli u politiku radi svog interesa, radi pljačke. Oni me samo zanimaju, da njih razotkrijemo, napišemo i ako znaju za sram, da ih postavimo na stup srama, da vidi narod koga je bilo. Ništa više. Ništa više. Da li je vama logično da čovek, recimo, koji nije imao novce za cigarete, žive u 50 kvadrata, sad ima kuću od 1000 kvadrata, u Ivanči napravi isto ogromnu kuću, tašti, garaža, 20 puta 8, plus dve manje garaže, ćerki napravio kuću, vilu tamo, sa dve garaže, poklonio je automobil, jednu četvrtinu romskog naselja već je kupio u vlasništvu do duše, kupio sve na sina, dom kulture u romskom naselju gde živi, tu već je uzeo taj dom kulture u zakup na... Svakako ima od čega da živi i svakako mu je dobro, ali moram da vas pitam, kako ćete vi provesti Božić? Pa znate šta je? Provešću Božić kao i svaki drugi dan, s tim što će neko Božić provesti uz prase. Ja ću Božić provesti možda uz neki prebranac i neku šniclu ako se snađemo. Skromno. Sad ćete reći vašo jeli. Reći ću je samo da me posluša rijeku lekara ako hoće. Biće mi najveći poklon. Jer stvarno ne može da spava. Ne može da spava. Ona noću sanja, to je što je doživjela. I žao mi je puno. Puno mi je žao. I meni je jako žao to što se dogodilo vama i vašoj supruzi i imate punu podršku od televizije naše da dođete kada god želite i da gostujete i da kažete uvek ono sve što mislite i što treba da kažete. A ja još jednom apelujem na sve gledaoce da, ukoliko mogu, da bi vam pomogu. Dakle, primalac je Slavko Ćuruvija fondacija, a svrha plaćanja je podrška Milanu Jovanoviću. Pretpostavljam da sve možete naći na internetu, da imate informacije i ukoliko možete, pomozite ovom čoveku da opet sagradi dom i da živimo bolje i da, eto, možda onaj tamo Božić provede u svom domu. Gospodine Jovanoviću, mnogo vam hvala što ste izdvojili vreme i što ste došli da gostujete u emisiji Uz jutarnju kafu. Hvala i vama što ste me pozvali. Emisija vam je kratko šta bi Milan sve imao da vam kaže, a pogotovo ako dođem sa materijalom koji imam.
Hvala vam. Hvala i vama, poštovani gledaoci. Vidimo se mi nešto kasnije. Sada slede najvažnije vesti.